Laku noć i bilo dobroveče Beogradu, publici, slušalcima iz svih krajeva. U jednom glasu se moglo čuti kako se centrom Sava nižu stihovi dobro poznate pesme, a emocije prepoznaju u prepunoj dvorani. Muzika romantike i muzika najuzvišenije ljudske emocije govorile o sebi kroz glas, instrumente. Amplag izvođenje stvara posebnu čaroliju, na jednoj strani neverovatnu uvežbanost, na drugoj improvizaciju koja je rukovođena emocijom. Umetnik srpskog evergreena, kome bi pozavideli i veliki umetnici sveta, spojio je u svojim otpevavanjima različite stilove i dao sebi za pravo da svaka reč može da zvuči autentično, a tačno definisano. Tako spojena u celinu doneta je magija publici, a ta magija će se ponoviti 2. decembra kada će Adil Maksutović održati drugi koncert u centru Sava u Beogradu. Novinarska ekipa i tehnička podrška je bila na ovom spektakularnom koncertu i za gledalce sa televizije nakon nastupa zabeležila razgovor sa Adilom. Ovo večeras, zaista ne znam kako rečima da opišem, ko je bio na koncertu, sigurno sam da je osetio tu neku energiju za koju ne treba uopšte puno reći. Pre 2 godine imao sam sjajan koncert, tačnije 2, u Sava centru. Ovo nešto je bilo malo drugačije, bilo je unplugged. Iskreno nisam znao kako će ljudi da reaguju na to, obzirom na to da kad su takve neke akustik svirke, onda idemo više na emociju, malo manje na energiju, ali večera šta sam osetio je neopisivo. Kad su ovakvi akustik koncerti, onda imamo tu slobodu da šetamo, što se kaže, levo-desno i da ne pratimo klik i da budemo tačno u tempu, već da damo tu neku umetničku slobodu i da instrumenti imaju pravo na to, kao i vokal, odnosno izvođač. Tako da večera sam mnoge pesme izmenio, bilo je naravno ovo dosta vežbanja i imali smo bezbroj, ne mogu da nabrojim koliko je bilo probi. Međutim, bilo je jako puno nekih improvizacija mojih koji su bukvalno pitanje momenta bili, pitanje trenutka. Dobro, i sad ono pravo pitanje je da li će to ostati samo Beograd i Novi Sad ili će biti još neko? Nebo, ti me makar znaš i koliko dugo ja maštam o tome da muzici vratimo onaj pravi sjaj i da počnemo da se bavimo koncertima. Ne mora to da bude uvek Sava centar, ne mora to da bude uvek 4.000, 5.000 ljudi, ne znam koliko već ili neke arene. Ali siguran sam da svaki grad ima neki makar dom kulture gde može stane 800.000 ljudi i da dođe 1.000 ljudi koji stvarno znaju šta je prava muzika i da uživaju u svakoj noti. To je moja želja, ja bih jako volio da 2020. godine započnemo taj krug i da od mesta do mesta, od grada do grada, širom bivše Jugoslavije, a da krenemo od regiona. Znaš vrlo dobro koliko me ljudi vole u Smederevu i Požarevcu i u svim nekim gradovima gde smo imali te neke koncerte leti na trgovima, ali ovo ima neku svoju draž. U ova neka krizna vremena gde narod jedva bukvalno sastavlja kraj sa krajem, kad neko možda izvoji 1.000 dinara za kartu, što nije mnogo u poređenju sa svetom, ali znam kako je vreme da je to mnogo, i kada neko izdvoji i napuni se ovakva hala, to je zaista, zaista veliki uspeh. Hvala ti na onim divnim emocijama i vidimo se u areni. Hvala, vidimo se.